Schade. Ah! Život pravila tradicija, niko jedno pitanje da ne postavi. Izvini, mama, moram da te izvini. Prepala si se, ljubav. Molim te, pusti me, pusti me, molim. Stani, draga, stani. Pa što ćemo sad? Otkazivala se i olimpijade i Eurovizija, ne svadba. Biće kako ja kažem. Lazi! Što su svi tako nervozni?